Dobar dan, poštovani gledaoci. Vi gledate specijalno izdanje emisije Magazini na kanalu televizije Pink. Postoji ona čuvena rečenica koja kaže da se tragedije dešavaju, a da se sreća gradi. I da ja mislim da je u ovim danima, posle svega što je zadesilo ovu zemlju, najvažnije da svi zajedno se trudimo da izgradimo novu sreću za ljude koji su, nažalost, doživjeli ono najstrašnije u proteklim danima. Cilj ove emisije danas je da utičemo na sve vas, da ne samo pod ovim prvim naletom emocija, kada ste odlazili u prihvatilišta, pomagali ugroženima, da se setite možda i da u julu mesecu i u avgustu mesecu, pa boga mi za novu godinu, posle nekog subotnjeg ručka okrenete čuveni SMS broj 1003 ili da kada odete u nedeljnu nabavku, lepo ubacite još jedan paket pelena za one kojima je to i tada, verujte mi, najpotrebnije i sigurno sam da će biti. Danas je emisija posvećena tome, veliki broj javnih ličnosti, a i onih koji su sve to doživjeli na svojoj koži i učestvovali i u spasavanju naroda će biti gosti ove emisije. Ja imam zaista veliku čast da na početku ove emisije ugostimo one koji su, po mom mišljenju, a verujem da je to i vaše mišljenje, bili i hrabri i neustrašivi, trezveni kad je trebalo, koji su izveštavali sa terena, koji su radili satima u studiju, bili koncentrisani kada je to stvarno svima nama bilo najteže. Mi smo odlučili da u ovoj emisiji danas nema aplauza, tako da ja mislim da kod kuće vi njih nagradite jednim velikim aplauzom, mislim da su zaslužili. Sa nama danas Filip Čukanović, Goca Uzelac, Tanja Rađenović i Ivan Golušin. Kažete da vam sad fali jedan aplauz za ove podrške, za ove vaš ponosni čin? Pa i ne fali. Bilo je dosta prethodnih dana poruka, podrške i preko društvenih mreža i ovako ljudi koje smo sretali i negde nam je to možda najveća nagrada za sve ono što smo radili, a radili smo samo svoj posao. Da, bili ste maestralni, iskreno da vam kažem. Ovo vreme poplava su, složit ćete se, i svi to pominju, pre svega obeležile dobrovoljne radne akcije, velika solidarnost ljudi koja je postojala. To je to pomoć u punjenju džakova, pelene, voda, svako je nosio šta je mogao u tom trenutku ili šta je imao eventualno kod kuće. Šta je po vama obeležila ovo vreme poplava iza nas? Sad kad se osvrnete dan posle, možete kratko svako. Ivane, šta je po tebi obeležilo? Solidarnost, sloga, to što apsolutno više niko nije pitao koja je pripadnost, koja je vera, koja je partija, koja je iz kog grada. Svi smo se negde složili da pomognemo onima koji su ostali bez kuće, bez domova, bez, ne daj Bože, nekoga iz porodice. Danima smo pokušali da dođemo do nekih ljudi i oni sami, naravno. Tako da mislim da je sloga ta koja je isplivala na površinu. Ljudskost. Da. Šta je Zane po tebi obeležio? Sada kad razmisliš pa se osvrneš u ove dane koje su prošli, ima tome već 7 dana kad je ono najgore bilo. Meni je prethodnih 7 dana mog života profesionalnog obeležio timski rad. Svi smo bili ujedinjeni, kako i ljudi koji su pomagali. I nikom nije bilo teško da radi. Nikom nije bilo teško da radi. Koliko ste radili u proseku? 14 sati otprilike dnevno. 14 sati? Odlazili smo u kuće i spavili, mogu da govorim u emisiji. Da ti kažem, Filipe, ti izgledaš odlično, s obzirom da nisi spavao. Zato što ti je dobro svetlo. I zato što si mlad, pa onda nije problem. Verovatno, da. E sad, za novinare znamo da postoji ono pravilo da u najtežim trenucima treba da si na visini zadatka, da ne smeš da pokažeš emociju, iako ti u tom trenutku jedva uzdržavaš sve to. Kad je vama dvoma stvarno stala knedla u grlo? Goco, ti tamo, sve to oko tebe, tebi stoji u knedlu u grlu, a ti moraš da si mnogo hrabar u tom trenutku. Moraš u tom trenutku da budeš i profesionalna, da ne pokažeš ni emocije, ni ništa, prosto da preneseš ljudima informacije koje su važne, upravo da bi mogli da pomognu i da donesu sve ono što je tim ljudima u tim trenucima bilo potrebno. Kad se ugase kamere, ja zaista nisam mogla da se suzdržim. I ti trenuci, ti... Je li ima neki moment da pamću ti je bila knedla u grlu? Ima, to sam svima rekla. Bila sam na Čukarici, FMP Železnik, hala koja je primala u tom trenutku najviše ljudi. Znači, tu su svi dolazili koji su evakuisani, pa su se posle premeštali u druge centre. Susret oca i sina. Sin je bio prvo evakuisan i posle 3 dana dolazi otac. To mi nismo zabeležili. Taj susret i taj zagrljaj stvarno, znači evo ja se sad ježim, nikad neću moći da zaboravim. Zaista nikad neću. Nemoj sad da se rasplačeš, molim te. Neću, molim. Jel imaš ti, Filipe, ti si isto bio taj kome
Imam nekoliko. Prvi je bio te večeri, to je bio petak, kada smo bili ispred Sava centra gde su ljudi kretali za Šabac. Tada nismo ni slutili kolike su razmere ove katastrofe. Meni je prišla jedna baka, videla je da se ja tu uključujem, da tražim sagovornike, pošto smo mi već tada počeli da emitujemo program non-stop. I ona je došla, gospođa ima po mojoj proceni između 60 i 70 godina. Ima dva bolesna sina, mlada kući, tako mi je rekla, ne znam koliko je to godine. Rekla, mene ne primaju da idem za Šabac, ali ja želim da pomognem. Živim u stanu koji ima 21 kvadrat, tačno se sećam koliko mi je rekla. I ako nekom treba, evo neka dođe, može da spava bukvalno sa nama u krevetu. Ja sam do malo prepeglala, žena je dakle duboko u penziji, ja sam do malo prepeglala da bi zaradila neki novac, 1000-2000 dinara, ali eto, došla sam tu da pomognem da budem u svoj narod. To je onako bilo baš tužno i imam jedan moment koji je... Tad sam prosto osetio neki bes. To je već bila subota, nedelja. Evakuisali su ljudi iz Obrenovca i mi smo bili na toj prvoj sigurnoj distanci od vode. Došao je čovek koji je izgubio neku torbu koju je bio novac. Mislim, verovatno to su ljudi sa sela koji su novac čuvali ili u dušecima, u slamarici. I on je bio veoma besan, drao se na svoju majku, na svoju rodbinu, bio je vrlo onako neprijatan prema njima. Prišao je jedan njegov rođak ili šta mu već, udario mu šamar i rekao, pa sram te bilo, samo budi srećen što ti je glava na ramenima. Ja sam prišao i rekao, bravo, gospodin. On je plakao zbog novca koji je završio negdje u vodi. On je plakao zbog novca i bio je vrlo besan. On je psovao svoje najbliže sa kojima se do pre 15 minuta borio za život. Da li je to možda bilo stanje šoka? Znaš, možda mi se to bilo stanje šoka. Ono, ajde bar za nečim da neku emociju negde probam da isteram i sebe. Možda je to bilo, ne znam. Verovatno, ali mislim da sebi nije smeo da dozvolio se dere na najbliže koje je mogo da izgubi pre 15 minuta. Da, strašne stvari. Kad vam je bilo najteže se koncentrišete? Mislim, zbog emocija, ne zbog situacije. Noć bude teška. Aha, noć. Noć bude teška i to ne bude ona teška fizički. Obično noću svima nama su emocije pojačane. Senzibilitet nam je tada mnogo izraženiji. Već ako ste duže u studiju, dosta uključenja i različitih priča je prošlo kroz vas. I noću negde oko... Evo, možda će se Ivan sa mnom složiti, ja posle 11 već shvatam da postajem više ja, privatno ja, nego ja, ozbiljna, staložena, smirena, bez panike, više nisam skretničar, sve više postajem mama, sve više postajem supruga, sve više razmišljam o tome, o svakoj pojedinačnoj priči, o svakom pojedinačnom kolegi koji se uključio. Za mene noć. Noć. Kažu oni koji su odlazili u prihvatilišta, neću da pričam iz prvog lica, pričam iz ugla novinara i voditelja, da je najneprijatniji osjećaj kada se nađeš oči u oči sa tim ljudima koji su sve to izgubili. E sada, taj trenutak kada bih možda želao tim ljudima nešto da kažeš, nisi siguran šta treba da im kažeš, ti bi nešto da ih pitaš, nisi siguran šta da ih pitaš. I onda smo svi razmišljali u tom trenutku da li da ih pitam kako si, ne znam da li mu je do tog pitanja. Da li možda bilo glupo pitanje u tom trenutku da pitate te ljude kako ste? Ja nisam bar pitala kako ste. Prosto bilo mi je glupo u tom trenutku da ih pitam kako ste. Ja sam samo pokušala da pitam kad su evakuisani, koliko su tu, šta im je potrebno. I pitanje šta su iza sebe ostavili. To je, mislim, isto jako teško pitanje bilo. A prosto, opet kažem, mi smo u tim informacijama i tim pitanjima možda i doprineli da što više ljudi se i priključi, da donese to što im je najpotrebnije. I najgori odgovor je, kad smo ih pitali, bar za mene, šta dalje, niko nije znao. Šta dalje? Složit ću se sa Gocom, ali meni je bilo veoma važno da ih pitam šta ste izgubili. Da bi ljudi koji su gledali to kod kuće u startu shvatili kolika je razmera te katastrofe, da bi slali poruke na 1003, da bi donosili pomoć u prihvatilište. Jer prosto, kada sam razgovarao sa njima pre uključenja, rekao sam, važno je da nam ispričate svoju priču, jer će ljudi to čuti i doći će, pomoći će vama. Jer prosto takva smo nacija. Solidarni smo kad treba. A znaš šta je isto tu pitanje? Bilo je trenutak i u našoj skorijoj budućnosti, složit ćete se, gde smo mogli da pokažemo da smo humani, gde smo mogli da pomažemo, nismo to činili. Ili onaj koji je činio, nažalost, za mnoge se ispostavilo, sećate se onih afera da su to zloupotrebljavali na najrazličitije načine. Ljudi se toga i plaše, to je problem. To nije moje pitanje. Koje je moje sledeće pitanje?
Ovo je prvi put bez slikanja, bez potrebe za reklamiranjem. Bez ičega je narod odlazio u istom tom trenutku, iste prve večeri, donosio šta je imao. Ja znam, jedan dekica ovako donese mali bokal, kaže, ovoliko sam imao. Znači, on, vidiš da na njemu nema ono koliko vredi ta flaša koju je doneo, ali on je doneo i njemu je to važno. Moje pitanje za ljude koji su dolazili u takvo prihvatilište, vi ste imali direktan kontakt s njima na terenu. Kako? Odakle su oni izvlačili taj novac i odlazili u te velike hipermarkete i kupovali te stvari? Odakle? Davali su poslednji dinar. Bukvalno, i davali su bukvalno poslednji dinar, to se videlo po njima. To nisu ljudi koji su bogati pa da to ne osete. Ne, o njima ne pričamo u ovom trenutku. Vrlo su osetili, davali su stvari koje su sve to omalile njihovoj deci. Jel, izvini, Filipe, do pre dve nedelje su ljudi kukali kako nemaju za hleb i mleka. Odjedan put oni jadni nalaze taj novac da daju drugo. Pa upravo kažu da najviše daju oni koji nemaju. E, ja sam to shvatila i po Teletonu juče. Odnosno prekuče. Ima jedna rečenica koja oslikava jako lepo ovu čitavu priču. Ko prethodnih dana nije postao čovek za kasnije? Ja sam napisala, pokaži da si čovek kad je najteže. To je neki slogan. Mislim, i mnogih humanih akcija je to bio slogan. Ali oni koji jedva sastavljaju kraj sa krajem, šta su ti rekli odakle? Jesu ti rekli nešto? Odnosno, ko je bio god? Su ti se više bilo prihvatili? Pa bili smo zajedno, da, oboje. Znači, doneo sam, samo je bila rečenica, doneo sam koliko sam mogo. I ovo moje će njima mnogo značiti. I zaista to malo je njima mnogo značilo u tom trenutku. Da. Ja mislim da je to jedini bio način da mi koji smo tog momenta imali svoju kuću i nismo bili ugroženi poplavama, da na taj način pomognemo njima, jer čini mi se da prvi put smo uspeli da vidimo da se te poplave i ta katastrofa dešava tu u našem komšiluku na nekoliko kilometara od nas, da nije to tamo negde u svetu. Da. I da to može sutra, ne daj Bože, i nama da se desi. Pa, naravno. Pritom ja ovde danas u studiju moram da kažem da imam veliki broj devojaka i mladića volontera koji su iz iste te ljubavi i verovatno i oni kod kuće mnogih sastavljaju kraj sa krajem su pomagali i privatno donirali sve što su mogli i dalje čine te akcije, tako da ćemo njih uključiti u toku emisije. Hvala vam što ste došli. Izvini? Ljudi su im veoma zahvalni. Nama su konstantno u tim prihvatilištima i gde god smo obozili, da, zahvaljivali su volonterima, jer da nije njih... Veliki pozdrav za ove mlade volontere. Dobro, e sad, moram sad da malo i ovaj novinarski jasno hvalim i samo da mi kažete, vi ste pravi primer da informativna redakcija je tu kad je najteže i vi ste pravi primer najboljih, pre svega novinara, naravno, vi imate veliki staž na televiziji Pink. Tanja, koliko ti radiš godina već? 14 godina na Pink. 14 godina. Koliko ti radiš ovaj posao? Dobro, na Pinku si od skoro, ali ovaj posao... Na Pinku godinu dana, ali ovaj posao pa nekih 15-ak. 15-ak godina. Vas dvoje, da li ste vas... Ne, nema veze ga godine, neću kod vas da brojim godine, ali vi ste pravi primjer da se najbolji izveštači, reporteri, novinari počinju od pijačnog barometra. Od čega ste vi počeli? Ja sam radio... Ne. Ja sam radio na početku karijere i na radiju dve godine i u novinama i radio sam kao reporter jutarnjeg programa televizije Pink gde sam radio sve to. Pa između ostalog i to. I negde mi je to iskustvo sada mnogo pomoglo. Jer se situacija menja iz minuta u minut. Ja bukvalno moram da govorim ono što vidim. Dakle, ne krećem na teren kao što krećem inače na uključenja ako radim vladu ili skupštinu pa sam otprilike pripremljen. Apsolutno se nijednom nisi zbunio. Svaka ti čast. Hvala ti. Svaka ti čast. Jeste, zaista, možda ne od pijace, ali sa terena svakako. Znači, ko nije bio na terenu na početku, on neće znati... To sam ja rekla, ko nije bio novinar, neće sutra umeti napraviti autorsku emisiju. Znači, vi ste na odličnom putu da imate fantastične autorske emisije, odmah da vam kažem. Hvala. Ovde samo postoji jedna, ne jedna, i nije stvar, to su ljudi. Televiziju čini slika, kao i ton. Slažem se, naravno. Naši snimatelji i njihovi asistenti, asistenti snimatelja čine ekipu i tim ljudi koji idu na teren. Sve one slike koje ja još uvek nisam imala priliku da vidim, jer dok sam u studiju to ne vidim, sve te slike koje su stizale iz minuta u minut u naš studio i koje smo mi greškom možda prenebregavali da spomenemo imena naših snimatelja. To su momci koji su u vodi bili ali bukvalno do ovde. Svaka vam čast. Recite mi sada, u ovoj studiju će se smenjivati mnogo gostiju, svako će imati neki svoj blok. Ovo je ono što je bilo posvećeno vašem maestralnom radu, ja još jedan put da kažem. Samo da mi kažete, znate da postoji, ja mislim da Novosti imaju onu čuvenu rubriku Podvig godine. To je rubrika koja se pojavi, bude aktuelna 2-3 dana, eventualno se pojavi neka rubričica o tome na televiziji i mi svi zaboravimo koji su to ljudi koji su imali podvig godine, nažalost. Ali recimo da sada biramo podvig godine, ono što vam je najsvežije pod ovim naletom emocija, šta bi bio podvig godine po tebi? Evo, to je čovek, dečko, ne znam pravo njegovo ime, ali ga zovu Džambo. Izgubio je i ženu i dvogodišnjeg sina.
a spašavao je tuđe živote. Ja sam ga i videla juče. Znači, eto, to je po dvi godine za mene. Za tebe? Za mene, da. Ronioci koji su dovozili ljude koji su izvlačili iz kuća na obalu Kolubare, na samu Ulusku Brenovac. Jasno. Je li imaš svoje po dvi godine? Rekla bih da je svako onaj koji je u ovim momentima dao od sebe maksimum u onome što najbolje radi, šta god to bilo. Pa je za mene čovek i to je to. Slažem se, naravno sa kolegama, podvig su svi ti ljudi koji su učestvovali u spasavanju i podvig su i oni ljudi koji su sa 20.000 penzije davali 5.000, 6.000, 10.000. Meni je podvig i ovaj deka koji je donao taj jedan balon vode koji košta 70 dinara. Zato ti kažem, bitno je bilo samo da je svako dao od sebe njegov u tom trenutku maksimum i to je dovoljno. Vi ćete ostati još u studiju, mene čekaju još gosti na ovom drugom punktu. To su ljudi koji su sve ovo doživjeli na svojoj koži. Recite mi samo za kraj, samo sa da ili ne, da li mislite da u ovom trenutku ima u Srbiji onih koji su apatični? Nažalost, verujem da ima. Ja isto tako sam i postavila. Jer uvek ima. Uvek. Uvek ima. Ima. Tanja, ja veruješ da ima onih koji su apatični? Ima. Ima. E si upoznao takvog nekog, tako mi deluješ? Nisam, možda sam sreo, ali niko to neće da prizna. Ali vidiš mu po očima i po stavu. Da, vidiš po očima i po stavu da ga nije previše briga, ali iskozna kog razloga. Iskozna, da. Isto deli mišljenje. Nažalost je to istina. Nažalost. Nažalost. Prosto nije bilo normalno da prvog dana žalosti vidimo u gradu neke ljude koji pevaju, koji su u kafiću gde se sluša muzika. Ja sam to video dok sam dolazio na posao. Kako je toj kafići smeo da pusti muziku? Ne znam, da li je to bila muzika sa razglasa, da li je to bila muzika sa nekog manjeg uređaja. Ne treba neko da se zavije u crno zbog ovoga, ali ne treba ni da glasno peva. Slažem se, slažem se. Vi ćete ostati tu još, s obzirom na vašu veliko iskustvo koje imate i na novinarsku umeću, očekujem da ćete vi možda postaviti neko pitanje. Sa nama su večeras ovde i dve devojke koje su doživele porodičnu dramu na svojoj koži. Dakle, one su doživjela i porodičnu dramu proteklih dana i sve ovo na ličnoj koži, tačnije Slađana na ličnoj koži, a ti porodičnu dramu svoje porodice. Sa nama je večera Slađana i Lekić Beš, je li tako? Ne, Vujičić. Vujičić, izvini, iz Allegro Benda i Marijana Leontijević. Slađo, tebi je stvarno bilo najteže? Pa svakom svoja muka u stvari najteže. Šta je bilo najteže? Prvenstveno meni... Ti si iz Obrenovca? Jesam iz Obrenovca. Problem sa roditeljima. Zapravo, otac mi je veoma bolestan i u tom periodu bio teško pokretan. I naravno, taj strah da se njemu još pride nešto ne dogodi u stanu. Ajmo od početka. Koja je to bila noć, gde si ti bila, sve detalje? Četvrtak uveče mi smo se vratili iz Beograda sa nekog pregleda i ja sam prelazeći preko Kolubarskog mosta videla da Kolubara nadolazi, jako brzo ide. Ali niko ni slutio nije zapravo šta će se desiti. Ljudi su normalno šetali gradom, sve se normalno odvijelo, sem što je kiša jako padala. U Obrenovcu? Da, u Obrenovcu. Niko ništa vama nije rekao tada? Ne, apsolutno. Vratili smo se kući, legli smo uveče, ujutru treba da krenemo ponovo za Beograd na još jedan pregled, ali u 7 sati ja već čujem da se ispred zgrade nešto čudno događa, čujem viku, ljudi, gužva. Pogledala sam kroz prozor, videla sam su svi u čizmama i da šetaju, tu se nešto događa. Rekla sam mami da siđemo, da vidimo šta se dešava. Ti živiš u soliteru? Da, živim u zgradi od 4 sprata. Sišle smo doli, videli smo da je voda već krenula da dolazi i da put zapravo ka Beogradu je već onemogućen. Dešava se da voda jako brzo dolazi i da već posle nekih 2-3 sata voda ispred naše zgrade je bila... Do prvog sprata? Da, apsolutno do prvog sprata. Stalno dolazi i ti vidiš da se tu ništa ne dešava i da ne postoji rešenje. Očekaj, ljudi u tom trenutku koji su tvoje komšije? Ljudi koji su živjeli u prizemlju su se popeli kod nas, to jest na više spratove, stajali u hodniku, izneli stvari, sve što je bilo moguće da se apsolutno skloni. Komšinica koja ima troje male dece je već uveče prešla kod nas u stan sa sve stvarima, ima dve bebe i jedno dete tri godine. I šta ti radiš u tom ključnom trenutku? Ja sam paničila o sebi, moram da priznam. Knedla vam stoji u grlu sve vreme jer ste apsolutno nemoćni. A pritom, ja sam neko ko se inače jako boji vode i gledam kroz prozor i vidim... Umeš da plivaš? Ne. A ne umeš da plivaš? Ja mogu zamislim taj strah još. Imam problem još dok sam mala bila. Ispala sam iz čanca u vodu i od tada ja se samo tuširam, čak se i ne kupam. Stvarno? Mogu da zamislim tvoj strah koliki je bilo? Tu je zapravo zaista velika panika, ali opet kažem, najveći moj strah je samo zbog njega. Jer znam i kad dođe moment evakuacije... A od čega je tata bolestan? Tata je sada trenutno teško pokretan zbog kičme. Inače ima karcinom pluća. Karcinom pluća. I onako jedna ozbiljna situacija zaista. I to mi je nekako bilo najteže. I kako si ga evakuisala?
moram da pohvalim samo i da im se zahvalim do kraja života. Momke koji su stvarno nam pomogli da izađemo iz zgrade, jer prvo je bila veliki problem zbog njega. U tom momentu su izašli još jedni baka i deka iz zgrade, još jedna gospođa sa bebom. U tom čamcu u koji smo mi ušli, bile su još dve devojke iz susednog naselja, još jedan momak koji živi tu preko puta nas. Jesu paničili? Pa nisu, moram da priznam da nisu. Zato što su ti momci se zaista trudili sve vreme da nam pomognu da ne dižemo paniku. Bili su jako smireni, fino se ponašali, čak su bili i šaljivi nekako. Aha, mama su pokušali. Da nam prosto pomognu da sve to... Mama, je to sve poznato i Filipu i Goci. Vi tu situaciju znate odlično. Da nam pomognu da sve to lakše podnesemo. Moram da priznam da su stariji ljudi u većoj panici, definitivno. Pa normalno, osjeća se nemoćni. Da, mnogo njih nije želelo da izađe iz stanova. Ali definitivno, veoma stresna situacija i ljudi koji su to preživjeli, ja znam da to neće moći da izvrši tu sliku do kraja života. Nikada, nikada. Marijana, ti si ovde, pre svega zbog svojih roditelja koji su ovde sa moje leve strane, ti ništa lično nisi doživjela na svojoj koži, ali si doživjela dramu svojih roditelja. Ja nisam preživjela tragediju kao moji sugrađani iz Obrenovca. Ti živiš u Beogradu, a si rođena Obrenovčanka, je li tako? Da, i tamo sam provela detinjstvo. Jasno. I skoro tri dana nisam znala šta mi je sa porodicom. To su najteži trenuci u mom životu, stvarno. Jako, jako. Volila bi da sve ovo je jedan ružan san i da što prije prođe. Nemoj da plačeš, molim te sad. Znam, tvoj tata je izuzetno potresen zato što se on pre neki minut i vrati iz Obrenovca. Nemojte da plačete. Da vam kažem. Ja znam da je vama teško i malo pre smo pričali pred emisiju. Ja sam Sanja, ovo je Valentina, mama. E sad, hoćemo prvo mamu da pitamo. Može. Može. Ovako, da kažem šta je bio najteži moment. Ajde, može, da, može, slobodno. Najteži moment u čitavoj priči je bio taj. Mi smo došli, ja sam moju mamu uspela da izvedem, inače mama je operisala dva kuka, i mi smo došli Marijanu u Beogradu, nismo znali, znači ja sam uspela tih prvih, taj prvi talas koji kad sam videla da je jeziv, jeziv, jeziv. Vi ste se među prvima evakuisali, uspeli. Naravno. E sad, ostali su naredna tri dana sin, ima 27 godine i on. Povukli su se u jednu kuću koja je opet prizemna. Da prosto nemaju kontakt sa nama, ne znaju, ne gledaju televiziju, ne znaju što se dešava zapravo. A u velikoj se opasnosti. Ne znate 20 metara. Ne znate 20 metara pored vas što se događa. Šta se dešava? Ne znamo. Ja sam danas bio u Obrenovcu. Strašno je, strašno je. Kataklizma je velika. Vi sad gledate da li je voda došla metar i po ili dva metra ili šta ti je. Kad otvorite vrata vaše kuće. Spasa se da nema ničega. Naravno. Nešto vam nestane za pet minuta, ono što se ceo život kućio i imao nešto što su tri generacije iza vas čuvale. To su uspomene, nije bitno, materijalno. Ja ne plačem za materijalno. Mene ne interesuje fotelje. Uspomene koje nikad nećete preživjeti. Mene ne interesuje regali, mene ne interesuje, apsolutno me ne interesuje mrtve stvari, me ne interesuje. Sva je ta teška situacija mučna. Nigde žive duše nema, smrdi na sve strane. Ja, koji sam celog života bio jak, nosio sam na leđima celu porodicu, sve živo sam nosio sam. Primao sam na sebe sve udarce. Ja ne mogu više da izdržim. Ja verujem. Ja verujem, ja verujem da je publika koja je sve to gledala uopšte ne može ni da zamisli koliko je to strašno. Ne može, ne može. Reci, Goco. Kaži, Filipe. Dakle, mi hoćemo da uđemo u domove, da vidimo kako to sada izgleda, ali to narednih nekoliko dana neće biti moguće. I ovom prilikom želim da apelujem na sve ljude koji gledaju ovu emisiju da ne kreću za Obrenovac. Bio sam tamo i juče i preključe, stvaraju se ogromne gužve, nije dozvoljen ulazak u grad. Prosto, dakle, nemojte ići ka gradu, ne možete jer on sada nije ni higijenski, mora da se očisti sve to i to će trajati nekoliko dana. Da. Vi ste između ostalog, kada ste čuli da Mladen Mijatović, evo, upravo čeka da uđe u studiju, se rekli svaka mu čast. Jeste, svaka mu čast i mogu da kažem sada da sam se setio čak i njegovog dede koji je bio doktor u Obrenovcu. Svaka mu čast koji je imao hrabrosti da uđe u Obrenovac i da izveštava tako na jedan takav način. Mnogo nam je pomogao da vidimo svoje kuće, da vidimo u kakvom su stanju. Još jednom velika zahvalnost i televiziji Pink i Mladenu koji je stvar. Dobro, vi ćete da ostanete ovde još sa nama u studiju i da još malo popričamo. Hvala devojke i vama. Hvala Sanja na pozivu. Hvala i vama kolege, bili ste stvarno odlični. Nastavite dalje da radite svoj posao, a mi očekujemo sada nove goste.
Dakle, već smo rekli nekoliko puta od početka ove emisije da je parola da pokažeš da si čovek kada najteže. Oni koji su to sigurno pokazivali prethodnih dana, a pokazivaće sigurno sam i u narednim danima, su opet moje kolege i spasioci. Mlađa Mijatović večeras... Ja ovdje tebi Mlađo, nema veze. Mladen Mijatović, vidim da si ovo Mlađa. Mi smo naši. Naši jeste. I gospodin Zoran Stojičić, spasilac. E sada, imam jedno pitanje za obojicu. Ti se inače baviš Crnom hronikom i to ti je negde... Koliko dugo radiš već to? Ima jedno 15 godina? Ima, ima. 15 godina. Ovo je bilo crnje od svake crne hronike koju si radio, ja sam sigurna. Jeste, jeste. Šta je bilo najcrnje? Ovoga puta radi se o... Ima neka scena koju ćeš pamtiti. Radilo se uglavnom o nedužnim ljudima koji su u jednom trenutku ili u nekoliko sati izgubili sve što su imali, sve što su godinama i decenijama stvarali, što su generacije stvarale. Voda je sada to odnela. Ja mogu... ako imamo vremena da izdvojim dve situacije. Naravno da imamo. Jedna je prilikom spašavanja dece, maloletne dece, beba. Bio sam u nekoliko navrata sa čamcima, sa spasilačkim ekipama. Između ostalog bili su i vatrogasci, spasio si tu, koji su odradili maksimalno svoj posao zajedno sa ostalim kolegama. Bili smo ispred jedne zgrade, odnosno prišli smo u jednom trenutku u jednoj terasi. Bilo je 10-15 ljudi, među njima i bebe i male dece. Spasioci su se zakačili rukama, pošto je jaka bujica, držali su rukama čamac na terasi, terasa je na drugom spratu, tolika je voda bila, i u tom trenutku prvo su, naravno, po prioritetu bebe, mala deca, majke i tako dalje, ulazili na čamac. U jednom trenutku matica je odnela čamac, spasioci su pokušali da privuku ponovo čamac ka sigurnoj terasi. U tom trenutku deca starosti 4 ili 5 godina su stajala na čamcu. Čamac, naravno, u tom trenutku je potpuno nekontrolisan. Ja sam u tom trenutku opet ostavio kameru, skočio na tu decu, spustio ih na pod čamca, da kažem, na dno, kako ne bi ispali, kako ne bi se prevrnuli, jer u svakom slučaju u tom trenutku da neki dečak ili devojčica koji su imali ili imaju u stvari 3 ili 4 godine da su ispali iz tog čamca, ne bi ih više bilo. To su te strašne scene koje su mi ostale urezane u sećanju. E sad, što kažu spasioci, njihov posao je pre svega da spašavaju ljude i da na neki način rizikuju svoj život da bi to uradili. Opet, s druge strane, vama verovatno vaša služba govori da se klonite rizika, da čuvate na neki način sebe. Kad ste se vi najviše uplašili, vi lično kao spasilac? Ne stignu da se uplaši, nemaju vreme. E, pa to, da. A to je posle zakasnila neka reakcija. Zakasnila, da. A gledajte da u tom trenutku odreagujete što je moguće bolje i brže. Bili smo vraćali se iz Poljana, poslednje ljude koje smo evakuisali, možda njih 4-5, dok smo potovarali čamce, krenuli ka Obrenovcu. Sad nisam sigurno da li je Tamnava ili... Dobro, nema veze. Kolubara, pukla je brana i bukvalno smo bili zarobljeni između poplavnog talasa i na bujele reke. I onda smo rešili, dogovorili smo se svi zajedno, nas je bilo 8 tog trenutka, da pređemo taj deo Kolubare. Došli smo negde do pola, ostalo je neki 500 metara, nismo uspeli, autobus se ugasio, sva oprema u kabionu. Jedino što sam stigao da mobilnom telefonom pozovem komandante, da kažem gde se nalazimo, dan lokaciju i da tog trenutka krećemo peške, bukvalno po Kolubari. Naši vatrogasci, spasioci, srpski vatrogasci, spasioci, generalno su heroji. Znači oni, ja imam eto... Ako je podvig, biraš podvig ovog što nam se dogodilo sve, kome bi ti dalo titulu podvig? Neću pojedinačno. Narodu. Ali evo, samo izvini što sam upao u reč, pošto se znamo dugo godina i pratim sav taj rad i tako dalje. Zato sam i stavila ti gostuješ sa njima. Oni idu, znači, glavom u vodu, u vatru, u bunar, znači, gde svi beže, oni tamo. Ja sam zato pitala se vi nekad uplašite, zato što vi mene delujete apsolutno neustrašivo. Znači, bojite se. Naravno, znači, bojimo se kao i svaki normalni ljudi. Normalan čovek, da. Neko ko se ne boje nešto, to nije normalno. Jasno. I to mi je jasno. Vi imate dobru pripremu psihičku za sve. Naravno, znači, za sve to. I kad završamo posle svake intervencije, mislim, svaki dan i dan danas mi ovde radimo. Imali smo sad skoro intervenciju u Beogradu gde su ostali naši ljudi koji se vratili iz Obrenovca pa su gasili požar. Sad je skoro bila eksplozija plinske boce. Jeste, jeste, plinski boc u Svetogorskoj. 24 sata, pogotovo sada, znači, radim po 24 sata, 24, odmaramo i non stop. Da. Kako spavate?
posle ovog što se desi? Pa tek možda sad, ovih dana, da spavam. Kako treba. Mlađo, kad si se najteže koncentrisao? Imaš tu situaciju kad si izveštavao, ne smeš da pokažeš emociju, mi svi gledamo kako se ti osjećaš. Kad ti je bilo najteže da se koncentrišeš na terenu? Posle, recimo, 30 ili 36 sati nespavanja, naravno da koncentracija pada i to je opet sasvim razumljivo, ali opet poenta je u tome da se prikaže gledalcima prava istina, bez ulepšavanja, bez dodavanja, onako kako jeste. I to je suština mog posla. Izvini sad kad si to rekao, gospodin Leontijević koji to doživa na svojoj koži, ja njega sve vreme pozivam, zato što on stvarno doživa dramu na terenu, kaže da je to 10 puta gore i više nego što se vidne u slici. Naravno, pa... Što uopšte može da se objasne. Ne možemo dočaramo koliko je to voda bila hladna tog trenutka. Koliko je to u stvari strašno kad se doživi, a drugo je što mi gledamo kod kuće iz fotelje. Da. Ja bih iskoristio priliku da se zahvalim svim spasiocima, pogotovo zamislite koja je to kataklizma kad 2000 ljudi se izvuče helikopterima. Tu nema... 2000 ljudi izvući iz grada helikopterima. To je stvarno nešto što do sad nije zabeleženo. Mislim da smo ovako, taj komandni štab i sve službe koje su radile na evakuaciji i na spasavanju, da su zadale jedan domaći zadatak svima u Evropi i svetu kako se radi u vanrednim situacijama. I ti si zadao domaći zadatak i nekim svetskim reporterima. A dobro, to je normalno. Ne, da moram te hvalim što si iz moje televizije, ali zaista si bio maestralan. I tvoje kolege sam malo prehvalila. Imam samo, čekaj me još gosti u ovoj emisiji. Ova emisija je specijalna, posvećena svemu onom što nam se dogodilo, sa idejom da se ne zaboravi, da se setimo negde i za mesec dana i za godinu dana, da opet ukažemo pomoć i okrenemo ovaj broj telefona. Podvig, ti si rekao za tebe, podvig godine narod čitav. Kada biste vi sad pod ovim naletom emocija birali podvig godine, ko bi po vama dobio tu titulu? Pa ne znam, ne bi ja bi se složio. Narod? Da, narod, naravno. Kogod je bio tamo, kogod je video, kogod je spasio, bar jedno lice za mene, heroj i... Slažem se. Bio si u početku kao reporter odeven strogo, onda si posle prešao u njihovu uniformu. To smo svi primetili. Žene su to primetile, moram da ti kažem. Zašto? Pa, opet godinama radim i prošao sam kurseve i padobranstva, i ronjenja, i alpinizma, i onda imam i te uniforme, i čizme, i svu tu opremu koja je neophodna u takvim situacijama, u vanrednim situacijama, i mnogo mi je lakše, praktičnije, mnogo je lakše da radim, jer sam ceo dan na terenu, cijelu noć i nikada ne znam kada ću se vratiti kući, tako da uvek u automobilu imam još jednu preslaku i to je opet iskustvo me naučilo. A oni tek... Oni tek tomeski. Sad ćeš ti, vi tako uniformisani, idete dalje na svoj zadatak. Puno vam hvala što ste osvojili svoje vreme i što ste bili gosti ove emisije. Rekla sam vam već u toku emisije da će sa nama biti brojni volonteri koji su proteklih 7 dana vredno radili, ali oni koji pripremaju svoje akcije u narednim danima, pošto je poruka ove emisije da se ne zaboravi. Vas troje ste večera sa nama, odnosno danas sa nama. Šta je vaša želja? Koju akciju biste voleli da najavite svima? Mi smo muzičari, mladi muzičari iz cele Srbije. Tvoje ime je? Ervin Luka Sešek. Ovo su moje drugarice Aleksandra Gajić i Irena Popović. Jeste. Tako je. I na Trgu Republike ispred Konja smo svaki dan do kraja nedelje od 3 poslepodne do 10 uveče i završavamo taj projekat mini serijal koncerata u 9 uveče u nedelju sa Marijom Šerifović u želji da privučemo pažnju što više ljudi da nam pomogne. I naša želja je da sva sakupljena sredstva zajedno idemo u nabavku, napunimo kamione ili kombije, šta god uspemo da nađemo. Idemo po prihvatilištima u Beogradu i ako slučajno budemo, nadam se, imali dovoljno sredstva i mogućnosti da idemo, da odemo sami takođe u Srbiju, gde je najpotrebnije ljudima najosnovnije stvari, kao što su voda, hleb, lekovi, lična higijena, tako neke najbitnije stvari. Puno vam hvala i hvala u ime svih onih koji nas gledaju što ćete biti tako humani narednih dana. Hvala. Među prvima su se odazvali na apel, među prvima su otišli da pomognu, među prvima otišli i do prihvatilišta i među prvima organizovali humanitarne akcije da bi u narednom periodu pomogli svima kojima je to neophodno. Sa nama danas u studiju Aleksandar Stanimirović, tako, iz Amadeus benda, Dragan Brajević Braja, Milan Kalinić i Neda Ukraden. E sad, u Srbiji smo ozbiljnost ovog zadatka da moramo da budemo humani svi shvatili tačno pre 7 dana,
moram da kažem da smo shvatili na vreme, već prve večeri. I svi smo nekako taj ispit, opet moram u ime naroda da kažem, a složit ćete se, položili sa 10, bar u ovom periodu. Sad kad vi sebi postavite pitanje kako sam obavio svoj zadatak, kako biste rekli? Brajo, kad si ti bio kod kuće, pa si to gledao. Tako je, tako je. I od gledao kuće sam, si sebi rekao kreni Brajo da ideš. Da, gledao sam direktor na onaj prenos sednice vlade. Da. Mm-hmm. I to je meni prilično dramatično izgledalo, taj poziv. I prosto sam odreagovao spontano. Tu je na kraju bilo jako puno ljudi. Ja neću oko kućnim ciframa kažu. Ja sam čula medija, bilo 10-12 hiljada, ne znam koliko je bilo. Bilo je mnogo ljudi. Svi su se prosto tiskali prvo da uđu u te autobuse tamo kod sada centra, a i tamo kad su došli na sam teren, su prosto se utiskivali. Šta si ti radio konkretno? Koji je bio tvoj zadatak? Prvo smo istovarali džakove. Prosto svi su došli da nešto pomognu. I ta energija svih tih ljudi da žele da nešto pomognu je meni bila fenomenalna. Prosto su se ljudi utiskivali da oni nešto doprinesu, da oni nešto urade. To je meni bilo... Jasno. E sad... Milane, znam da ti je posao glumaca da treba i da plačeš i kad ti se ne plače i da treba da budeš emotivan shodno svom poslu. Kad si se bre rasplakao za ovih 7 dana? Jesam. U kom trenutku? Pa evo ja sad, dok sam slušao priču kolege našeg i ovog spasioca... Knedla u grlu, Zorana. Ne mogu kaži se rasplako, ali neka knedla i onako slušam te priče, zamišljam tu decu. Ja stalno... Kad imam decu, imam porodicu, stavljam sebe u situaciju, zamišljam moju decu da se nalaze u takvoj situaciji. Rekao je mlađa, ljudi su gubili sve što su sticali... I rekao je gospodin Leontijević koji sve izgubio, malte ne. Koji su sticali decenijama sve da su gubili bukvalno u sekundi, u par sati. Mislim da nema strašne stvari, naravno ako izuzmemo gubitak života. Nema strašne stvari nego izgubiti svoj dom. I stvarno to kad gledaš, kad vidiš, kad gledaš te ljude, kad gledaš te bebe, decu malu, pa ne može, kamen bi omekšao, a kamo li neko drugi. I mislim da uopšte malo se ovih dana stalno, to mislim da je velika greška. Koje? Pa u vazduhu mi je stalno nešto... Da li je ovaj uradio zato što to stvarno osjeća? Bravo, to je moje sledeće pitanje. A zašto ovaj uradio, a slika se? Bravo, Milane. A ovaj nije uradio, a ne slika. Stalno, evo... Ako se slika, evo izvini, ja ću reći. Ja moram da priznam da ja sad kad treba dođem na televiziju... Misliš se da li da dođeš? Stalno od sebe preispitujem. A da li da dođem na televiziju? A šta će ljudi kažu, vidi ga, slika se? Tačno. To potpuno smo stavili sami sebe u neku suludu situaciju. Pa slušaj, Milane, s jedne strane imaš one koji kažu šta se ovaj slika, kako ga nije sramota, daješ i srca. S druge strane imaš one koji kažu treba da se slikaš da pokažeš. Imaš one koji osuđuju. Znači lice mesto, to je meni lice mesto. Ali uopšte jedna dilema koja je nepotrebna. Ja sam za promociju humanosti, da mene pitate. I uopšte jedna dilema koja je nepotrebna. Na kraju dana... Kakav je vaš stav? A na kraju dana ono što je bitno je i taj što se možda je to uradio zašto se sliko i ove što je to uradio zašto je stvarno to osjećao i ove što je uradio ne znam iz kog razloga. Ali svi su uradili nešto. Slažem se. I taj rezultat toga što su uradili je nešto što će nekom pomoći. Jasno. I nebitno je uopšte koji su razlozi. I ko je dao i ko je koliko dao. Pa naravno. To sam htela da pitam između ostalo. Kakav je vaš stav? Vi ste mnogo uradili. Amadeus Band je stvarno mnogo uradio. Opet se sad kalkuliše koliko je to sve tačno. Kakav je tvoj stav? Treba da se promoviše humanost ili ne? Pa naravno da treba da se promoviše humanost. Međutim, treba bih da kažem da vidim po društvenim mrežama, mi kad smo videli svog premijera, kako ide u opštinu Koceljeva i kako daje podršku ljudima tamo, mi smo tog trenutka, nam je nešto sevnulo u glave i odmah smo kupili taj hleba, vodu, sendviče, odmah smo odreagovali i mnogo je bitna ta moralna podrška da si na lice mesta tamo. Jer narod kad te vidi, ja znam da sam doživio u Koceljevu kad me je čovek stari stegao za ruku i sine, hvala što ste došli, nama ovo mnogo znači. Iako smo mi samo sproveli kamion sa robom da dođe. Izvinite, Nedo, samo da pitam, vi koji ste tu dramu lično doživali, da li ste za promociju humanosti na ovaj način ili niste? Kako vi gledate na to, pošto ste vi oni kojima treba pomoć? Definitivno da. Moram da kažem jednu stvar. Moj otac i majka su trenutno u smeštaju i majka mi zadužila da pohvalim sve volontere, sve ljude koji su tamo, koji su od nas četvoro za ove volontere mlade ovde. Stvarno, svaka čast. Zato što su oni njima dali nešto, oni su izgubili sve. Moj, recimo konkretno, otac, majka, brat, moju kuću, ne znam šta je s njom. Video sam auto kako tone i nije mi žao. Zaista mi nije žao. Sam video starijeg čoveka pored mene koji je gledao, pušio cigaretu i gledao je vodu kako on dolazi u tu školu i rekao je bolje da sam se udavio. Nije bolje. To je trenutak šoka, verovatno. Kravu i malu kuću, sad nema ni jedno ni drugo.
Želim da kažem da su im ta deca tamo, što kaže moja majka, dali su im dostojanstvo. Dali su im da se osete, tu su svi, nije htjela da ide moja majka otac nigde, zato što svi su tu iz ulice, svi su sve izgubili. Dakle, da, apropo tvojeg pitanja, moj prijatelj Adil je rekao šta im treba tamo smeštaj. Ja sam rekao treba da se pojaviš. I zaista on se tamo pojavio, mi je bilo drago da je njemu stalo do njih kako se oni osjećaju. Tako da sam zaista za to. Znači, tu dilemu smo sada rešili. Ipak treba da se promoviše humanost. Šta je čiji motiv, nije bitno, bitno da je on nešto uradio. A kritikuje ga verovatno onaj koji ništa nije uradio, tako da je ovaj svakako bolji. Da. Da iskoristim priliku, veliki broj volontera je tu. Izvolite, molim vas, ja ću vam sigurno dati reč da mi kažete šta je ono što vi ćete činiti narednih dana. Činili ste mnogo ovih 7 dana, dobili ste velike pohvale, izvoli. Također, želeo bih da napomenem da pored sve prikupljene pomoći, materijalne i sve ono što je bitno od odeće, hrane, higijene, veoma je bitno, mi smo napravili jednu akciju sa našeg fakulteta Pravoslavnog Bogoslovskog i otišli smo u Radničko prihvatilište gde su ljudi smešteni iz Obrenovca i drugih opština i njima je nekako najbitnije bilo ta psihološka pomoć, razgovor sa njima, razgovor sa ljudima, jer oni bukvalno trebaju negdje da ispraznete svoje emocije, da ih neko razumije ko nije to prošao, da bi nekako... Za čim svi... oni najviše žale? Šta ti kažu? Nekako sa ljudi sa kojima sam ja došao u kontakt, njima je najbitnije da se vrate nazad, da sređuju svoje kuće, da čiste, znači da jednostavno ne budu nikome na teretu, nego da se vrate na svoje i da počinju nekako taj život iz početka i da, sve što mogu. Da. Devojke koje sede iza tebe istim povodom, izvolite. Nas četvr sa Fakulteta dramskih umetnosti smo se nekako, ne samo nas četvr, nego i naše kolege, naravno, podelili ko što radi, eto, na primjer, nas troje. Smo se potrudili da momci iz Gorske službe spašavanja, koji su neverovatne stvari uradili u Obrenovcu, i ja mislim preko 1000 ljudi samo da su oni izvukli, među tim spasiocima su i mnogi naši prijatelji, smo se potrudili da im obezbedimo ono što je njima bilo neophodno. Hranu i vodu, i to iz privatnih izvora? Pa što iz privatnih izvora, što smo mi jurili donacije, sve što smo mogli. Na fakultetu smo imali punkt za skupljanje stvari koje su njima bile neophodne, što da se organizuje slanje njima tamo svega što je bilo potrebno. Za momke sa Makiša koji su pa juče prestali da rade, u 3 smene su radili 6 dana neumorno, bez hrane, bez vode, padali u nesvest. Ljude po naše bake, mame, tetke su spremale pite, proje, palačinke koje su nošene tamo od kuće da bi oni imali šta da jedu. Svaka čast. Ljudi koje ne znamo, koji su nam pomogli, jer su videli naš status na Facebooku ili naš tweet, koji su nas zvali na naše brojeve telefona da vide šta oni mogu da učine, koji su nam davali svoje ključeve od kola, koji su nam davali višak benzina koji mi je ostao, ne znam. Verujem ti, verujem ti. E sad, trebalo bi da ovaj tempo angažovanja i njihov i naš zadržimo koliko je to moguće i da se setimo i za koji mesec da pošaljemo ovaj čuveni broj 1003. Da li se bojite da će ovo biti inercija pod prvim naletom emocije i da ćemo da zaboravimo? Se bojite, Nedo? Pazi, ovo je početak, jer život ide dalje. Ta mladost koja je išla u školu treba da nastavi školovanje. Te devojke i mladići koji će čekati svoj prvi maturski bal, bez obzira jer su oni sad u strašnoj tragediji bez igde ičega, također žele da maturiraju, također žele da budu lepi, također trebaju ti stari, nemoćni, ja se evo danima hrvam, pošto smo ovo deci, hrane, sanitetskog materijala, sredstava za higijenu odneli, naravno napitaka, sokova, šta je sve trebalo, ali recimo strašno mi je stalo da starima pomognemo. Verujte mi da tražim danima pelene za stare da odnesem. Aha, za odrasle. Dobra ideja. I to je sve tu i tamo sporadično, po nekim apotekama, tu i tamo, 1, 2, 3, 5 pakovanja. Ali nevjerovatno koliko toga recimo nema i koliko se ne misli. Ali treba će ono i lični primjer, evo što kaže devojka, otići nešto skuvati, otići tamo da ih poslužimo sa jelom, da upitamo kako su. Ja imam eto i tu neku igraonicu, volila bi dovesti neku decu da se malo zabavljaju, da igraju, da na neki način, bar na jedan dan ili na par sati zaborave užasnu stvarnost. Pa ću eto na taj način se nekako i ja i moja kćer i zet da vidimo da nekoga i našminkamo i doteramo. I vi ste se rasplakali. Danas ste se svi u ovoj emisiji rasplakali. Pa ne znam ko može biti ravno. Jer i kada smo radili Teleton, zajedno smo bili na Teletonu i ti i ja u četvrtak uveče, meni svaki čovek koji sam ja podigla slušalicu je plakao.
Pa meni gotovo svaki. Svaki. Da, svaki. Da, to je bilo neverovatno. I isto da kažem, ajde žene, ali toliko mi se muškaraca raspakalo. Isplakalo i meni. Da sam ja bio, bio zaista i šokiran i dirnut. I onda ih ja pozitivno, kažem, tragedija se dešava, ajde da sada gradimo neku novu sreću. Joj, Sanja, u pravu ste, neću više da plačem, u pravu ste. Pa kad je tužno. Ali moram sad, izvini Milane, samo da vas pitam. Kaži. Šta treba da se desi pa da ostanemo ovakvi? Jer do pre 7 dana svi smo mislili o nekim svojim ličnim interesima. Pa ljudi su tek sada i ono poslednji dinar odvajali da pomogu. Šta treba da se desi da ostanemo ovakvi? Pa moramo da počnemo iskreno da volimo svoju zemlju. Samo to. Ljubav prema državi, to je osnova svega. Misliš da je to? Pa i prema, naravno, te prave vrednosti, država i porodica. Mi moramo toga da se držimo. Mi smo zaboravili da imamo samo našu Srbiju. Samo razmišljamo o nekim drugim zemljama, dalje Rusija, dalje Evropa, dalje Amerika. Kako je njima tamo negde lepše. Da, kako je njima lepše. Nama ovde niko ništa ne valja i svi nam čine loše. Ali užasno su povezani svi i treba da budemo svesni koliko smo povezani. Znaš, da. I da tom nekom seljaku kome je njiva stradala ili gledala sam recimo scene onih, ne znam, neka farma od 3000 ovaca koje plutaju. Mene je to tako dirnulo. Ja sam šokirana, sam plakala pred ekranom videći te neke mrtve ovce koje, ili jaganjce, ne znam nije šta je bilo. To je meni tako tužno i žalosno da stvarno treba vremena da se to sve skupa i oporavi. A svi smo upućeni jedni na druge. I ta, jasne, ta ne znam, jasne. Svest koja, da smo deo jedne sredine, sva sreća, pa je to zaista... I taj ogromna inicijalna kapisla je potekla zapravo od tog rukovodstva, od vlade, od ličnog primjera ljudi. Jasno. Znaš, jer da su oni bili na nekim Maldivima i da su bili na ne znam gde, ne bi se 10.000 ljudi javilo jasno, i otišlo. Jasno, jel? Jasno. Znači, taj neki lični primjer koji su mnogo ljudi... Mnogo zavisi od medija, kako da. Pink sve radio, kada je to sve radio, Pink televizija. Kada bi sada birali po ovim naletom emocije podvig godine, kome bi ti dodelio tu titulu podvig godine? Sad pod ovim naletom emocije. Moraću da se ponavljam, ali kažem, moj lični utisak je narod. Dakle, narod, isto kao mlađe što je rekao. Stvarno jeste. Da. Pa jeste. Ja moram da kažem, ja sam to juče rekao, ja moram da priznam da je mene moj rođeni narod prijatno iznenadio. I mene isto moram ja to da kažem. Ja priznajem to. Ja sam, i sad ovo što si pitala malo pre... Pa, da ostanemo tako i to. Pa treba da krenemo prvo da volimo i poštojemo sebe i sve druge oko nas. Da gledamo, da se trudimo da gledamo u drugima ono najbolje, a ne najgore. Mislim da smo, ali nismo ni mi krivi. Mnogo smo živjeli u zadnjih godina u nekim vremenima čudnim. Šibali su nas sa svih strana razne stvari i malo smo izgubili neke osjećaje i mere i moralne norme. Ali evo, u jednom trenutku, nažalost, jedna tragedija je pokazala da to sve u nama postoji, ali smo zakopali negde duboko u sebi. I daj da se trudimo samo to da izbacimo iz sebe. Ima šanse da ostanemo ovakvi. Pa, ali, znaš šta, meni je to najveći strah sada. Evo, pa i mene, zato i pravim ovu emisiju danas. Meni je to najveći strah. Ti znaš, kad si me pozvala, ja sam te pitao, ti si pitala da bi došao, a ja sam te pitao, jel mogu da biram da li bi došao ili ne bi, a ti si rekla... I pitao si me drugo pitanje koje sam ja svima prepričavala. Šta treba da donesem? Da, to sam pitao. Jel treba nešto da donesem? Da, li, ja nisi. Ja lično nisam. Dobro. To je moj lični stav. Ali mi je mnogo pogrešno što vidim i po mrežama da se napadaju javne ličnosti i neki drugi ljudi, sportisti, kao što ove, što one. Ljudi, to sve šta god je ko dao, donirao, pomogao, od lepe reči do novca, nebitno je. To ide tamo gde treba da ode. Lični je stav svakoga, da li on smatra da treba da to kaže u etar ili treba da se sakriva od kamera. Ali tužno je bilo kome, ako te nema, vidi ovog nema. Ako neko kaže evo me, on se slika. Na kraju krajeva, ljudi koji dobijaju tu pomoć, pa ne interesuje ih dalje doneo to iz nekog razloga. Bitno mu je da mu ta pomoć... Ali čuli ste šta ti ljudi kažu koji su to doživjeli? Njima to prije. Njima to ulija nadu. Ali ti kažem u kontekstu pitanja koje pitaš sve nas. Koliko dugo... Pa ne znam. Evo, nije prošlo ni 5 dana. Počeli smo već da se negde, bar po mrežama gledam. Pa ovo je što... Dakle, već smo nešto počeli. Pa neki ljudi su stavljeni bez razloga i bukvalno pred linč.
naš ljude na koje smo navikli već da ih linčujemo zbog hiljadu stvari, te neke, nažalost, osobe. I ja gledam, znači napali su, neću da govorim imena, nije u redu, ali napali su ih ni krive, ni dužne. I onda oni imaju potrebu onda da se pravi. Ne mislim da je razlog da napada, dovoljno smo svi napadili. Zašto? Ma naravno. Dovoljno nesreće. Vrlo su ih i mali broj ti koji napadaju. Mislim da konačno imamo i premijera koji daje primer svima nama i da moramo permanentno da nastavimo da dižemo svest u sebe, tu ljubav i ljubav. Ti ulaziš u Skupštinu, gledaj do kraja 100%. Nema veze, nema veze sad u ovom trenutku. Puno vam hvala, samo za kraj najaviš humanitarnu predstavu. To je najvažnije. Molim te, da, zato 5. juna, Dom sindikata, Pevaj brate, humanitarna predstava. Ja se nadam da će biti, da će toliko interesovanja biti, da ćemo odigrati 2-3 predstave. I evo, molim, pogotovo molim one ljude koji ne vole nas trojicu da dođu, jer će tako pokazati koliko su humanitarni, ne vole nas, a plaćaju kartu da bi pomogli. Ja mogu da dam predlog, jedan je tebi. I oni koji su nepoverljivi da ćete vi stvarno taj novac da date, neka dođu da prove. Ne verujem, to sam... Ja imam jednu ideju i to sam već rekao pevačima s kojima sarađujem i evo reći ću i tebi kao mom drugu koji isto radi to što radi. Ja imam jednu ideju da možda ulaznica za sve te koncerte i za sve te predstave koje budu humanitarne bude dovoljno da pokažeš telefon i pokažeš određeni broj poruka da se poslao na 10.03. Da ne kupe kartu, nego da moraju u toj vrednosti da pošalju SMS-o. Ja bi dao taj predlog svima koji budu želi da radite koncert. Nije to loš predlog. Super. Samo ako imate da najavite nešto humano. Da, evo imamo u nedelju Velika Plana, mesto koje je takođe jako postradalo. I bit će koncert. Biće naravno u Sremskoj Mitrovici. Ali ja lično bih htela da pomognem i da pozovem 10 devojaka koje su maturantkinje, da dođu da ih obučem, da ih spremim za maturu, našminkam, isfriziram, da se jave u... Iz ugroženih područja. Jeste, iz Obrenovca. Šapca već odakle bilo. Šapca, da. Mislim da je Obrenovac najbliže, da im je najlakše doći. Dakle, neka dođu u našu igraonicu Bibi na Banovom brdu. Ja ću ih obući, opremiti... Evo ja imam predlog da devojke koje volontiraju u nekim prihvatilištima mogu da predlože tamo devojkama koje poznaju. To bi bilo divno, da. Ja mislim da bi to bilo. Hvala vam. Hvala. Dakle, još gosti u studiju, svi žele da pošalju poruku u ovim danima posle. Dakle, sav prihod od predstava, koncerta biće uplaćen u humanitarne svrhe. O tome danas pričamo sa Viki Miljković, Danijel Kajmakovski i Mina Lazarević. Kažu da je danas više nego ikada važna ona teza ne pitaj što ova zemlja može da učini za tebe, pitaj šta ti možeš da učiniš za nju. Ajmo prvo od onog šta ste činili i šta činite. Viki, šta si sve činila ovih dana? Da, ja sam se odmah aktivirala jer prosto nisam znala šta u tom momentu da uradim. Jedini prihvatni centar tada su bile Šumice. To je bio prvi. I odnela si pomoć tamo? Odmah smo odneli pomoć. Kasnije je bio i stari DIF koji sam kad sam došla nekdo oko 12 na televiziji videla pa smo se vratili i ponovo nove ture do 3-4 ujutru. Ono što mogu da kažem da kad sam prvi put otišla u Šumicama, bilo je negde 5-6 popodne, kad sam videla koliko ljudi pristiže, koliko građana, koliko je tu, ja mislim, ljudi iz Beograda, bilo koji su došli, donosili u džakovima, kogod je šta ima. Poslednji dinar su odbajali, to smo slušali. Znači, jastuke, ćebade. Jedan je nosio karton kisele vode, drugi su nosili higijenu od kuće. Ali to je u kesama običnim. Verujte da su meni krenule suze, što zbog muke ovog naroda koji ih je snašao, što zbog, s druge strane, bilo mi je srce puno i sam sam rekla, Bože, dragi, hvala ti još uvek ljudskost ima. Ljudi su hrlili masovno, to je kao košnica bila koliko su ljudi pristizali u Šumicama i donosili sve to. Ja kako sam stigla s tim autom, svi su priskočili da pomognu, da iznesu stvari, da se unese i odmah su tražili dalje da im su im hitno potrebne sveće, jer se očekivalo da će struja nestati za 10 minuta. Pričala si to u teletonu, slušali smo, da. I sad, izvini, moram da te prekinem, samo da te pitam. Ti si komunicirala direktno s tim ljudima u prihvatilištu. Da, da. I sad, ja sam nekada na početku emisije rekla da je taj najneprijatniji trenutak, ne znaš šta da ih pitaš, ne znaš šta da im kažeš, da li je njima do razgovora, da li im nije do razgovora. Šta si ti shvatila da će njih, bar u tom trenutku, učiniti, ajde, ne mogu da kažem srećnim, ali da će im biti lakše? Prvo reči utehe, čak se malo pre vodila polemika da li javne ličnosti to trebaju. Ja sam prva bila protivnik toga da nešto što uradim objavim slikam. Ja uopšte nisam bila aktivna na društvenim mrežama ovih dana. Nema ni veze, ali dobro da se pošalje poruka. Ali su došli ljudi koji su bili oduševljeni i koji su bili zahvalni. Prosto ta sloga i to, kad sam videla ta, evo, verujte da mi se sad koža ježe, znači, ta masa ljudi koja je hrlila ka Šumicama i koja je nosila
nosila šta god je ko mogao. E sad, veliki, da kažem, aplauz rečima su dobili i volonteri koji su ovdje u čitavu emisiju. Apsolutno, svaka čast. Ja sam sa njima prvo i kontaktirala sa volonterima. Ja moram sad njima da dam reč. Izvoli, molim te, kao mlad čovek, koga je sad sve ovo zadesilo i koji je pokazao tu veliku volju, šta bi ti rekla svima koji te gledaju danas? Kako da na koji način i da li ćemo ostati ovakvi u budući? I kako da ostanemo ovakvi? Ja prosto mislim da su ljudi nekako duboko u sebi imali potrebu veliku da se vežu. Mi smo se toliko razjedinili, otuđili, da, i ono, nekako se fokusirali više na neke svoje ciljeve, na neke materijalne stvari koje su nepotrebne. I u ovom trenutku, kad nas je sve to zadesilo, prosto su svi davali sve od sebe i shvatili su koliko, čak i ljudi koji su samo donirali stvari, koliko im je sve to nepotrebno i koliko to ništa ne znači. A tako malo nekom znači i tekako mnogo. Izvini, ti uzmi slobodno mikrofon. Mogu ja tebi da postavim jedno pitanje? Može, naravno. Kažu da ovo vreme poplava iza nas su obeležili ta solidarnost, te brojne dobrovoljne akcije. Dobre. Šta si ti o radnim akcijama imao priliku da slušaš od svog tata i od svog dede? Koje su nekada bile u onoj stari? O radnim akcijama koje su nekad bile sam čuo mnogo. Ali ono što je Srbija sad uradila u ovom momentu, ja mislim da je to bilo nešto možda i mnogo više od radnih akcija koje su tada bile. Pomenuo je neko prihvatilište i između ostalog i Sabirni centar Šumice. Mi tamo radimo već 6 dana, 6 noći, 24 sata. Volonteri ne odustaju, padaju, prisiljeni su da padnu. Hitna pomoć je bila više puta za nas nego što je to bilo za ljude koji su tamo smešteni. Ugroženi. Opština Voždovac se u tom momentu organizovala, stvarno vidim da dosta ljudi priča i o Banjici i o Šumicama i o svemu. U datom momentu kao da smo svi znali šta će se desiti, tako smo se i poneli, tako smo bili dobro organizovani i takvi smo ostali do dana današnjeg. Svaka vam čast. Daniel i Mina Lazarević. Daniel, ti si bio na visini zadatka u Makedoniji. Šta ste radili? Mogu da kažem da sam veoma ponosan na moj narod, jer smo se na jedan dan stvarno skupili svi na trgu u Skopje i svi su pomagali, takođe i ja. Šta smo radili? Tovarili smo hranu, garderobu, higijenske stvari, kamiona za kamiona. Došli su i privatne vozila koji su bili na put za Srbiju, koji su isto tovarili koliko su mogli. Sve to malo sitno izgledalo, ali u stvari smo baš nekoliko sata, eto, par dana tu radili i to je bilo jedinstveno što smo mogli da uradimo u taj trenutak, ali osjećao sam se dobro i mogao sam nešto sa rukama da uradim. To je meni bilo mnogo bitno, da osetim da nešto uradim. Skupili smo i malo novac, mislim, oko... Jasno. Ne moraš o ciframa. Danas smo rekli da nećemo o brojkama, zato što je to već počelo da se zloupotrebljava. To nije važno. Ali sad u ovim danima koji dolaze, Mina, hoćeš da mi kažeš koje su tvoje liste obaveza kao jednog humanog čoveka shodno profesiji kojom se baviš. Šta ćete vi da uradite kao glumci? Ja moram da ti kažem da sam se osetila užasno nemoćno u danima kada su predstave bile otkazane. To što nisam odigrala to veče i što je to veče ljudima vraća novac sa blagajne, a nije otišao na neko drugo mesto, mene kao glumicu je učinilo bespomoćnom i beskorisnom. Jer ja sam to veče... Sedala kod... Pa mislim, propuštena je prilika da ja nešto uradim. Sa druge strane, stalno, evo sad recimo, čula sam pre nego što sam ušla, da se polemiš o tome da li treba pričati o tome... Da se humanost javno... Jeste, da li ili ne, a opet s druge strane, da li pozorište treba da radi, kao to je vid provoda i zabave. Ali to je naš posao, to je moj posao, ja se ne zabavljam, ja idem da radim. Znači, ako sam mogla da igram premijeru komedije kada su padale bombe i da ostavim bebu od godinu i po dana kod kuće i da odigram premijeru, onda zar ne treba sad da uradim nešto tako humano, da na svoj način zaradim neki novac i da se to negde preusmeri? Šta bi najavila tim povodom? To je recimo zanimljiva priča. 9. maja je trebalo da odigramo bračni kabare u Vuku. Jedan čovek je umro pre nego što će predstava da se odigra i mi smo tu predstavu otkazali, naravno. Nikome nije bilo tada do komedije. U sali, dakle, trebalo je da počne, desilo se prosto srčani udar i mi smo otkazali, pomerili izvođenje na 29. maj. Ljudima rekli da za te iste karte... I sad će to biti u humane svrhe. Da,
Da, svaka čast. Dakle, cela ta produkcija, Rade Vukotić na čelu produkcijske Radite sada kuće, sve Dušan u humane svrhe. Tako je. Imam samo još po jedno pitanje, pošto je takav koncept danas emisije da svako uputi neku humanu poruku. Viki, ti si i u ovim danima posle nastavila humano. Da. Znači, ono je bilo na početku priče, sada je već danas subota, dan žalosti je prošao. A pre 2-3 dana bile jedna devojčica koja je u hotelu Slavija smeštana. Slavila je sad, rođendan. Slavila je rođendan, 8. rođendan i ona je izrazila želju da želi mene da vidi. Tako da sa još jednom novinskom kućom, Novine Informer, koje su me obavestile. Mi smo organizovali, ja sam otišla, odnela tortu. Oni su također pripremili neki paket slatkiša. I deca su bila oduševljena, međutim, preko puta nam je bio Mek. Ja sam povela svu tu decu u Mek, koja su bila... Ja verujem da je većina njih prvi put tad bilo u Meku. Da. Ja sam htjela da im uzmem Happy Meal, to je stavio one ormarice igračkama. Ja sam se jedva ubedila s roditeljima da im dozvole da oni treba da izaberu te igračke. Roditelji nisu dozvolili kao ne, to je skupo. Ja kažem, ali ja njima uzmem Happy Meal, neki izaberu šta god. Ne, tako da je to... Oni su i svećice smo postavili i duvali. To je bio jedan tako lep trenutak i emotivan. Ona deca su bila oduševljena i jako mi je drago zbog toga. I nastavljamo i dalje. Kome god možemo da pomognemo koliko psihički, koliko materijalno, nebitno je, ali kako bude mogo. Izvini samo, Danijel, sad ti ćeš da najaviš svoj koncert. Još jedna devojka sa Fakulteta dramskih umetnosti, Isidora Pejović. Ti želiš još nešto da najaviš? Da, koleginica je spomenjala da smo radili na Makišu, a i ranoj emisiji je spomenuto to da li će ljudi pomagati. Da. Dalje u akciji. Jeste. Moje iskustvo sa Makiše je da svi koji su bili tamo nakon što mi prekjuče, ne, nakjuče, objavljeno da je gotova akcija za sad. Dobro. Niko nije rekao super gotovi smo, nego su svi rekli ali imamo još peska, još lopata, hoćemo da radimo dalje. Mislim da ljudima je jako potrebno da rade. I misliš da to neće biti sad inercija pod ovim naletom emocije, nego da će to ostati i dalje? Ja mislim da neće ako neko organizuje nastavak akcije. Ako niko ne bude organizovao nekakvu akciju, nećete imati ideja da idu i popršće nalet, prosto biće gotovo. Izvini samo, moje pitanje za sve goste je bilo podvig svega ovoga što nam se desilo. Kada bi se birao podvig godine, šta bi po tvom izboru bio podvig godine? I kome bi ti dodelila? Ja. Slobodno reci, Gorska služba spasavanja. Ne, ja bih Gorska služba spasavanja definitivno i svim ljudima koji su volontirali, pošto ih je bilo neverovatno mnogo i pošto su svi neverovatno mnogo angažovali oko ovoga. Hvala. Danijel, Skoplje, veliki humanitarni koncert. Evo sad imaš priliku da uputiš poruku svima, izvoli. Evo da najavim da će produkcija X-Faktor isto tako održati... humanitarni koncert. Koncert što je bio planiran u Skoplje na 7. juna. To će da ide sve humanitarno. I možda moja poruka za svi ljudi, baš sam hteo mnogo da kažem, ali sad... Slobodno reci. Hoću da kažem da u ovakvu situaciju je mnogo bitno da ljudi ne misle šta ću sad, šta mogu ja uraditi. Svaki mali dio je mnogo bitan, jer od toga izađe nešto zajedno i to zajedno je mnogo jače nego za sve. Znači, bilo šta čovjek uradi, da li je jedan poziv ili da li jedna poruka, nema veze. To je mnogo bitno, da svako shvati da svaki mali dio je bitan. Da bi ostali, jer ste mnogo puta spomenuli danas kako možemo mi da ostanemo i u budućnost, tako jednostavno podsjetite se da u posljednjih dana uopšte ništa nije bilo bitno. Odakle si, ko si, kako se zoveš, koja vera imaš, gde si rođen. Sjetite se samo toga da to uopšte nije bitno, to treba da ostane. Mi kao balkanski narod, mi smo uvijek to imali u nama da jednom drugom pomagamo. Tako da poruka treba da bude da mi sadržimo u glavi da smo svi isti. Da. Puno vam hvala, izvoli me. Želim u ime svih studenta Fakulteta dramskih umetnosti da skrenem pažnju jednu stvar kao studenti koji se bave medijima. Da mi trenutno snimamo više dokumentarnih filmova širom Srbije, da čuvamo materijal sa interneta koji nestaje naprasno i stranice koje se gasi i tekstovi koji se skidaju, da ćemo imati posle svega ovoga vrlo detaljne i precizne informacije o svemu što se dešava. Bravo, hvala vam. Evo ovako, još jedna gošća u studiju, dakle... Svih ovih godina je imala priliku da peva na mnogim humanitarnim koncertima, a ovih dana ona prikuplja pomoć za ugrožene i naravno nastavit će da peva humanitarne koncerte i u narednom periodu Dragana Mirković.
stigla jedva, kaže, od obaveza koje si imala ova dva dana. Jeste, pa ne samo dva dana, poslednjih pet dana, znači od četvrtka naveče, aktivirani maksimalno, moj suprug i ja, bukvalno sam ga videla par sati za ovih pet dana. On u Srbiji, ja u Austriji, evo sad smo se našli ovde bukvalno, tako da zahtevno je jako, prvenstveno smo donatori, ne samo znači da organizujemo i da apelujemo na ljude, jer to je nešto što svi radimo, ali prosto svako ko može, koliko može, treba da donira prvenstveno, pa tek onda da govori o nekoj drugoj organizaciji, tako da smo se trudili maksimalno, moj suprug i ja, da što više možemo da izađemo u susret. Znači, ovo sve što smo do sada poslali, to je naše lično, što smo ovaj kupovali sve potrebne stvari, donirali sve što smo mogli, a sada kreće kontingent koji je ono sakupljan ovih dana, što su drugi ljudi sakupljali, i moram da pohvalim sve ljude u Beču koji su stvarno fantastični, koji su se tako odazvali, puni i tuge i prosto prepuni tih emocija, ali moram da kažem da nisu samo Srbi u pitanju, nego su u pitanju Austrijanci su dali više kao država, ali moram da kažem da su ljudi iz regiona, poreklom iz regiona, koji žive tamo, i iz Hrvatske, i iz Bosne. Ja sam blago je reći, oduševljena koliko su ljudi doživjeli ovo kao zajedničku misiju i zajedničku tragediju, i koliko se bore zajedno. To je jedino što je lepo iz ovog izraslo, to je to. Da. E sad, humanost je bila na ispitu u Srbiji ovih dana. Svi smo položili taj ispit, to sam već i rekla u ovoj emisiji. Koji je to bio trenutak kad si te sebi gledaš, sediš u fotelji kod kuće, gledaš i kažeš sebi: Dragana, kreni. Pa čim sam čula da se... Pa naravno, gledala sam dnevnik, jer kako živim tamo, nećete verovati, ali ono što gledam ne preskačem, to je samo dnevnik. Sve ostalo može da mi se dogodi, nisam tu, ne mogu, ali nekako da bih bila vezana za... da bi znala šta mi se dešava u zemlji. Tako da sam na taj način i čula šta se dešava, to je bilo četvrtak naveče, i bukvalno smo odmah reagovali. Ujutru je kupljeno sve što je moglo da se napune dva busa, i to nije krenuo, i naveče je bio ovde u petak. Znači, odmah smo reagovali. E sad, ti si u nekim svojim izjavama, koje ne znam koliko su bile tačne, koliko su bile kreirane, govorila da ti se javljalo zaista izuzetno mnogo tvojih prijatelja, verovatno i rođaka, pretpostavljam i oni koji su poštovaoci tvog lika i dela, baš iz ugroženih područja. Kako da ne? Šta su ti govorili? Pa ovako, ja, eto, potpuna slučajnost, ali devojke i momci koji vode fan page Dragana Mirković, baš su iz Obrenovca, znači neverovatno prosto. Ima ih i iz Šapca i to, ali najveći broj iz Obrenovca. Ja sam, naravno, pošto njih znam, u kontaktu sam sa njima, odmah sam reagovala: gde ste? Znači, to mi je bila prva poruka. Nisu mi odgovarali nekih par sati, znači to je stvarno bila panika u meni. I onda kad su mi se javili, bila sam mirnija, ali strašne su bile poruke u smislu: Gago, sve sam izgubila, nemam više ništa, karte za koncert su mi propale. Mislim, ja sam stvarno, to mi je bilo ono, mislim, knedlu u grlu. U trenutku kad oni gube sve, šalju mi poruku: karte za koncert su mi propale. Zar je to tako bitno? Ne, to je verovatno trenutak tog šoka koji oni dožive, ta emocija, ne znaju gde će, verovatno. Meni je to bilo nešto što me negde dotuklo, tek posle svega dotuklo, i generalno mi je bilo prvih par dana, dok nisam se toliko umorila od angažovanosti, pa ne može onda čovek nekako i te emocije, i od umora nisi toliko spreman za emocije, ali prvih par dana mi je bilo grozno. Da, verujem. Znaš šta, mi smo ovde danas u ovoj emisiji komentarisali koliko je promocija humanosti samo reklamerstvo, a s druge strane koliko je zaista dobra ta promocija humanosti. Pošto znaš da ima onih koji kritikuju promociju humanosti. Ne znam za to i nisam stigla da se bavim time. I dobro je što nisi, ali postoje oni koji, recimo, na žalost u ovoj situaciji komentarišu ko je koliko izdvojio,
Postoji jedna situacija... Da li možda i styling, oblačenje komentariš? To mi isto jako interesuje. Bravo. Postoji jedna situacija koja je meni pričala komšinica, koja je mama jedne javne ličnosti, izuzetno uspešnog sportiste, koja kaže da je nju napala žena na ulici, da je kaže kako vaše dete nije doniralo toliko, ovo dete jeste, a žena je i tekako donirala, pritom ne želi da govori o ciframa, ona to donira zato što smatra da je to njena moralna dužnost. Tako je. I onda je bilo kako vi koji toliko zarađujete, donirate ovoliko, a ovi su ovoliko. Kakav je tvoj stav o čitavom to haosu koji se sad stvorio? Što je rekao Milan Kalinić u ovoj emisiji, lepo ne znaš da li da dođeš da pružiš poruku i da daš nešto i da kažeš nešto ili da ne dođeš. Kako se sad tu napravila ta jedna čudna atmosfera? Pa iskreno, ja nisam znala za tu čudnu atmosferu evo do ovog trenutka jer nisam stigla da se bavim njome, nije ni došla do mene. Znači, ta informacija... Ne tiče se tebe lično, samo ti kažem generalno. Generalno, kažem, nije došla ta informacija do mene da se neko, da je neko stigao da se bavi time. Iskreno, možemo za nekih mesec dana možda i da se bavimo time, ali u ovom trenutku stvarno ne razumem uopšte potrebu baviti se time. Iskreno, ja sam znači prvi put se uopšte slikala i došla u medije ono pored te pomoći koju sam imala na zahtev medija. Ja sam te lično zvala da dođeš, naravno. Na zahtev medija jer prosto nisam stigla, nisam razmišljala o tome. A drugo, možda i zato što sam van zemlje. Da sam ovde, verovatno bi me i pre i uslikali i videli, pa bih i pre došla automatski moja slika do medija. Znači ti jesi za promociju humanosti? Pa ne znam, nisam za promociju u pravom smislu te reči. Ne ličnosti, nego da se to humanosti promoviše kao apel i drugima, kao motiv. Kao apel, da. I kao motiv. Kao motiv, kao apel, kao nešto što... Ja bih čak pre to nazvala jednom nadom za ugrožene. Jer to oni kad nas vide, ja bar tako doživljam... Jeste, tako su i rekli u studiju oni koji su bili. Bar su tako meni fanovi rekli. Kad sam ja rekla ja ne želim da pričam, oni su prvi saznali za moju donaciju kolika je. To su ovde saznali mediji nakon juče ili već kada, ne znam. Ja ne znam kako pojavila se. Znači, oni su prvi saznali kada je to bilo i ja sam rekla ja ne želim o tome da pričam. Oni su rekli, ali Dragana, ti moraš to da kažeš. Mislim, zato što kaže, ti ne možeš da shvatiš koliko nama znači kad mi vidimo nekog koji kaže ja sam učinio to i to. Onda je to nama neka nada da imamo budućnost, da će se ljudi truditi, a pritom tako nam je nekako toplo oko srca kad znamo koliko ljudi brine za nas. I meni je tada postalo jasno da u stvari ja grešim što ćutim, a opet sa druge strane morate i nas da razumete, bude nam malo i neprijatno. Posebno, ja sama ne bih u životu rekla, znači, ja sam ovo uradila ili ono uradila, jer stvarno onako bude u momentu, osjećaš se onako nije primereno ovoj situaciji, pa da li će ljudi pogrešno da shvate, da li neće. Mene kad su zvali za donaciju, ja sam rekla, molim vas, nemojmo o ciframa, ja ne želim da pričam o tome. I to se slažem da ne treba o ciframa. Da, i stvarno sam se trudila da nikad, znači, moja reč ne postoji na tu temu. Ali opet kažem sa druge strane, iskreno što kaže Milan, čovek u ovoj situaciji ne može da bude pametan. I najbolje je ovo što se meni desilo. Nemam pojma da se komentariše na tu temu. I ne baviš se time. Ne bavim se time. I nisi stigla, da. Čak nisam stigla da čujem tu informaciju jer imala sam stvarno pametnijeg posla. Jeste, slažem se. E sada, ja sam sve goste to pitala u ovoj emisiji, pitam i tebe, pod naletom ovih emocija, kada bi ti dodeljivala titulu po dve godine za ovo što nam se dogodilo, kome bi ti dala sada? Sada? Da, s obzirom na ovu situaciju. Ovako, znači, po meni, po dve godine, heroji godine, ja bih pre rekla heroji, pored vojske i policije, kojima je to na neki način i dužnost i zanimanje, prvenstveno su za mene heroji svi ovi ljudi, da kažemo, iz naroda, koji su se jednostavno aktivirali sami, koji su od srca onako krenuli. To su za mene pravi heroji. I odmah da ti kažem, svi su dali isti taj odgovor. Eto, baš mi je drago za to. I to je dobro. Reci mi sada, šta si sad dalje sve spremna da uradiš? Kakva ti je lista obaveza za naredne dane? Gde ćeš posle ove emisije subote posle podne? Ovako, posle ove emisije ja putujem za Beč, putujem kući, jer moram priznati da sam zapostavila decu zbog svega ovoga. Toni je sve vreme bio u Srbiji, ja sam bila u Beču, znači van kuće. Vanredno stanje mi je u kući,
deca ipak je škola, skoro je kraj školske godine, moram da se bavim njima i naravno da nastavim sa svim ovim humanim aktivnostima i svim ovim čime se bavim. Naravno da nećemo stati, trudit ćemo se dok god onako možemo, dok ne iscrpimo i same sebe, najiskrenije. E sad, koliko je ko jak u svakom smislu reči, psihički, fizički i materijalno, on će izdržati, ali ne možemo ni mi, ono što se kaže, večno. Međutim, po meni je dovoljna ta želja da se ide do iscrpljenosti. Pa sad, ko duže izdrži? Puno ti hvala što si izdvojila svoje vreme u svim obavezama koje si imala u Beogradu, da svratiš i da ipak pustimo neku humanu poruku da se to ipak čuje. Hvala puno. Evo, ja samo za kraj da kažem da ako bismo sumirali rezultate ko je podvig godine ili, kako si ti rekla, ko je heroj godine, onda su svi u ovoj emisiji rekli da je to ipak narod koji je bezrezervno pomagao svima i bezuslovno. I za sam kraj ja sam odlučila da neću da citiram sebe, neću ni moje goste, već sam pročitala jednu fantastičnu rečenicu kojom je Mira Bobić-Mojsilović, naš pisac, završila jednu svoju kolumnu u Novostima koja se tiče ove teme i ona je rekla sledeće: reke su poplavile Srbiju, a sve nas je preplavila dobrota. I ja mislim da to tako treba da ostane i vidimo se i naredne subote.